Pridružio nam se i Boža Spasić, bivši obaveštajac, stručnjak za bezbedonosna pitanja. Dobro jutro, dobro nam došli. Vidim da ste jutro imali goste. Čekaj, najveći... Prvo si krenuo sa Udalovićem i morbidnim temama ko je ko, onda se pojavio ovaj kolega sa Kosova, da ne kažem i tako i Metohije, tako da ja sam ostao zabezeknut ovaj pričama. Čekaj, ti si ceo život se borio protiv ono što se zvao iredenta. Tako je, šiptarska iredenta. I prepoznaješ Albance i učestvovao si u raznim antidiverzantskim, antiterorističkim akcijama širom sveta. To su ti ljudi koji su kasnije postali borci, komandanti OVK, a ti si vodio borbu protiv njih još 80-ih godina. Jeste, ovi koji su postali komandanti OVK nisu mi bili dostupni, bili klinci tada, ali smo njihove učitelje i njihove đake tu su... A u potpredsjedniku skupštine Džafer Haliti je govorio kako on ti se žalio na mene, tako. Da, njemu sam podmetili bombu u stanu, da ne ubije nikoga. Znači, to je bila bomba u... Švajcarskoj je to bilo. U Švajcarskoj, vidio si tvoj gost kako develiča Švajcarsko. Ona je meka za šiptarske, tu teroriste bila. To je bilo u jednoj maloj flaši, onaj konzerik običe Coca-Cola, stavljeno nešto malo plastično, gdje su zelo tek da za bljusne. I on posle toga bio dosta miran, đavo ga nosio, ali on mora da bude svestan... Čekaj, to je bilo samo upozorenje. Tako je, pa da smo teli, mi bi digli pola cirika u vazduh. To je, kad kažu, ne znam ko je rekao, da, na suđenju Zdravku Mustaći ovome, ja kad sam svedočio, sad kaže, pa vi ste tamo u tom mestu da je ubijen Đureković, ne znam ovo, ono, slušajte, ja sam poslao ekipu Giške i ostali, da smo teli, mi bi celo selo digli u vazduh, šta je vama čovjek, sudija, onaj za bezeknut bio sudija, dakle, jeste u pravosti, mi smo se borili protiv te evidente i danas je tvoj gost, odmah se ga prepoznao, jer mi da bismo došli do tih ljudi, mi smo morali da radimo sa njima. Znači, mi ne možemo da dođemo do nekog Džavida Halitaja ako nema neki drugi Halitaj koji će da nam kaže gde je i šta je. I uvek si imao prepoznanje. Da li ste vi imali svoje ljude u toj albanskoj iredenti? Čuj, da smo imali. Evo recimo. Pa više smo imali među njima. Ponekad se događalo, ali ja molim gledalce da stvarno me razume, događalo da imamo sastanak, recimo tog pokreta za slobodu Albanije u Cirihu, u Ženevi, kod Džafera Šatrija, ovoga, da je više nas i saradnika bilo nego što je bilo stvarnih ovih boraca. I onda kad ti dođu sa svih strana izveštaji, ali mi smo to, oni su veoma priželjni bili za saradnju sa službom, uvek su poštovali. To je verovatno još od vremena Rankovića im bio uteran taj neki strahopoštovanje prema službi. I mi smo veoma dobro pratili, znali smo sve. Evo recimo ovoga Haradina, o kome ste govorili danas jutros, mi smo njega znali na ženičkoj stanici u Cirihu. On se bavio razno raznim, nije dilovo tada drogu, nego sito džeparenje, ne znam ovo, ali on je bio iz jedne porodice koju smo mi čak tada poštovali. Oni su bili dali besu Srbima. Njegov deda je sahranjen ovde u Beogradu. Ja sam i pre neki dan na jednoj televiziji rekao da on nije ratni zločinac. On bio fantastičan sagovornik sa Srbima. Pa samo da nije ratni zločinac. On bi bio fantastičan sagovornik zato što on pripada tom delu te šiptarske populacije koja je mogla da živi sa Srbima. Šta je okrenulo njegov put i tako dalje, ali je ono kada je, da vas podsjetim, mnogi gledalci ne pamte, on je bio prvi predsjednik vlade tog njihovog Kosova i Metohije, pa je onda on otišao u Hag, pa je dao to mesto Tačiju, Tačiju mu obećao, kad se vratiš, ja ti vraćam. Pa mu jedva vratio, primetili ste, to je bilo natezanje kanapom koji sada, jednostavno, naprosto između njih je postoji taj jaz i mi to znamo. Mislim da to naša zna, bija sigurno Gašić bi morao to da zna. Postoji veliki jaz između njih i kada se govori o toj albanskoj mafiji, da ponovimo to svaki dan, treba da ponovimo. Da li je nas prvo... Jedine dve zemlje ili dva teritorije, to je okupirano Kosovo i Metohija i u Albaniji je mafija postala i politički faktor. To je san italijanske mafije. Evo ga, ostavio se to. Ne, govorio se čak da je italijanska mafija. Kaka mafija, gde mi imamo mafiju. Gradi se, a ko gradi na Kosovo? Ko može da gradi, neka mi objasni, na Kosovo? Evo, vidio si. Od plate, palate, Amerike. Da, od plate, pola njih ide čiste klozete tamo i ostalo po Švajcarskoj, po nema.
ali mi smo prvo izgubili nacionalnu bitku na počincima evropskih metropola, gde je naša mafija dugo bila glavna, znači ljudi su bili kraljevi i Pariza i Frankfurta i ostali. I jedan po jedan grad smo gubili od Albanaca, dok na kraju nismo izgubili Kosovo. Offenbach je bio epicentar. Prestonica srpskog kriminala, to je nekih 20-30 km, mogu sad se sjetiti, do Frankfurta. Tako, i tamo je imao jedan kafić, se zvao Žurnal. I kad uđeš u njemu, sve novine onako. I nema drugi jezik. Tu je predsjedavao Ljuba Zemunac. Tu je bio i Ljuba Zemunac, i Goran Vuković. Ma ko nije bio, ja sam jedno večer otišao tamo i rekao sam, ovo je horor, ljudi. Ali ono što je interesantno, što danas meni smeta, što se znalo šta se događa u Offenbachu, u Beogradu tokom noći. To su radili, nema mobili, shvatate, nema interneta, nema ničega. Sve se znalo. Recimo, kada je ubijen Ljuba Zemunac, on je ubijen negdje oko 10:30, mene već u oko 1 sat zvao Tapi, koji je bio tu u Beogradu, kaže, Božo, ubijen je Ljuba Zemuna. Znači, oni su imali fantastičnu komunikaciju. E, to mene buni kod sadašnjeg odnosa ove mafije o kojoj mi govorimo u zemlji, da mi nismo uspjeli da uđemo u tu njihovu komunikaciju. Ali smo prvo izgubili tu bitku, jer su naši se počeli da prave oni svoje teritorije kod Albanaca. Šiptara toga nema, oni su, kako je rekao ovaj tvoj gost, oni su porodične skupine, oni tačno znaju šta rade. A to je idealno za organizaciju mafije. Ali mi zaboravljamo i govorimo da oni deluju u, recimo, u zapadne Evropi. Ja sam boravio u Bukureštu, neki kafić, ma kakav je tvoj studio, ništa, nije kafić kafančina. I jedini sto gde jedan čovjek sedi, pitamo je da li je slobodno, kaže da, sedite. Odakle ste, kaže, ja sam iz Prizrena. Šta radi on iz Prizrena u Bukureštu? Posle nam je nudio, hoćete drogu, hoćete onu žensku, sve je bilo u tom kafiću njihovo. Evo, to je dokaz. Ali ja sam bio šokiran da je više Albanaca na Crvenom trgu u Moskvi nego Srba. Zato mi njih stalno stavljamo na zapad, a oni su, boga mi, debelo ušli i na istok. I u Rumuniji su, Bugarskoj, da ne pričamo, sve da su ušli, i ovo pravdanje, uvijek tako u rukavicama. Evo, danas je iskoristio priliku tvoj gost da kaže, u svo poštovanju, on je komunjara izlako i ja. Znači, dete komunizma. Ma, to nema, nismo to. Ali on je uspio viš da kaže da jeste sarađivali su, umjetnička lepo pitao da ima mafija, ja da sarađivali su s Arkanom. A šta ti trpaš sad Arkan? Ti kaži, znaš ti nekog mafijaša za Kosovo? Tako da, oni uvijek su tako bili u rukavicama, jeste, nije i tako dalje. I lepo je rekao, ovdje su se oni između sebe kada je počeo rat obračunavati. Ja sam bio jako dobar sa šefom službe bezbednosti Kosova, to je onaj debeljuca, Selim Broši. On je bio fantastičan. On je došao ovdje jednog dana, imali smo sastanak u Beogradu na splavu. I kazao, kažite koliko košta da ove skinete. Tako je rekao. Ubili su ga, on, mislim, dole na Kosovo, ali on je bio takav, ima svedoke za to. Znači, kažete koliko košta, i naravno prvo je koga su oni ubili, kad je Tači ovi, kad su počeli da uzime vlast, njega su ubili. Ali evo, kad su izbili nemir na Kosovu i pobuna OVK, i mi smo tad prvi put čuli za ta imena Hašim Tači, Ramuš Haradinaj, i tadašnji i bivši i aktuelni šefovi državne bezbednosti i vojni službi, kad god se pojavi neki albanski vođa, oni kažu, nemoj da ih puštate protiv, topli zec na njih, kaže, to su sve naši ljudi. Ispalo da smo mi žrtve, oni koji su naši ljudi. I naš čovjek je bio u obezbeđenju Slobodana Milonasa Rorić, naš čovjek Haradina i naš čovjek Tači, pa nas niko, osim naših ljudi, nije ni klao ni ubio. Imao si taj tekst pre koji to se ga dokumentari su za Gradišom. To su ti takozvani udbaški lešinari. Znaš, ja bi sigurno znao, jer svi su oni bili u emigraciji. I ne bi mogao da prođe nijedan šiptar, da ne bi prošao kod mene. Ti bi zapamtio ime Tačija Haradinaja. Nijedan od njih nikada nije mogao, nije bio predmet interesovanja, zato sam i rekao, oni su u to vreme bili potpuno bespotrebni, nama ništa nisu značili, nisu ih ni primali. Džavid Halidaj, pa on nije, ja pretpostavljam da Haradina, i nisu ni znali ko je on, on je bio bog. U to vreme u Švajcarsku on je bio bog. Njemu su Francuzi odobrili, njemu i Džaferu Šatežu, koji sad žive u Prištini, su odobrili kamp Legije časti njihove, kako se zove, Legije stranaca, odobrili kamp na granici Francuske i Italije da se vežbaju teroristi. Mi smo uleteli u taj kamp.
Hardine je bio polaznik tog kampa. Tako je, vežba održi nedelju, ali to je više bilo ovako... Jedno... Šta se dešava u Srbiji i Crnoj Gori? Međusobno Srbije i Crna Gora izvoze mafiju. Ratuju, ja mislim, peko mafiju. Tu su stravični obračuni u tim cikličnim krugovima, u sukovima porodica Luke Bojovića i Šaranovića. Već je 50 mrtvih. Toliko je mrtvih i u sukovima dva klana iz predgrađa Kotora, Kavačkog i Škaljarskog. Čemu se radi to? Ono što može, neki analitičar bi možda to tako nakaradno gledao, ali nije nakaradno. Između Srbije i Crne Gore ne postoji ta politička neka baš ljubav, ko što mi vidimo. Mnogo su oni otišli negde tamo gde se nama ne sviđa, vratno se njima. Govori se da je posle dužeg vremena postoje neki on. To je to, nema veze. To je to, Duško Marković, predsjednik vlade, je bio šef UDBA za Crnu Goru. Ono što se, znači, rekao bi da se taj politički neki milje iz Crne Gore, koji je vezan sa tim kriminalnim pozivima, ti znaš kako je bio si u Crnoj Gori i znaš i sam situaciju. Tamo ne postoji kriminalac koji neće se pozvati na nekog političara ili neće se sti na piće. Seli smo sa Blažom, seli smo sa ovim i tako da je. Ovi sukobi koji se sada vode između klanova, nas najviše zabrinjava što se to u Beogradu događa. Mi nemamo nikad... Pozorni, gledaj, je postao pozorni. Pa ja sam uvijek vikao, ono što se zimi zapetlja u Crnoj Gori, to se leti rešava na beogradskim ulicima. I to je postao... I obrnuto. I uvijek bude, verujte, uvijek bude obrnuto. Sad je jedno zatišje, kao što vidimo, nešto se sprema. Čim mafija čuti... Palo je mnogo glava. Pa mnogo je glava, palo, pitanje ima li još koga, znaš, da se dogodi. Ali ovo što se sad zadnje dogodilo, to je da se pridaje značaj da je crnogorska policija rešila jedno od najvažnijih mafijaških ubistva, to je isto Šaranovića. Posjećam da su ta braća Šaranović bili posljednji donovi crnogorskog pozemlja. Oni su bili u Nemačkoj, kraljevi ovdje su. Nije imala kockarnica gde oni nisu bili. I sada je došlo do toga da se širi glas, da su oni otkrili ovo Kožara ili ne znam kako mu ime, da je on jedan od naručilaca, a moguće i sam učesnik u ubistvu jednog od Šaranovića. Međutim, činjenica je sledeća, da su crnogorci uspeli nekako da uhapse jedno desetak kriminalaca na području Nikšića. Čim ti imaš 10 kriminalaca uhapšenih, ti imaš 5 njih koji će ti sve ispričati. Znači, priča o materijalnim tragovima, pa gde su da sad bili da nađu godinu dana čovjek ubije, nego neko je tu počeo debelo da peva i to su stvari koje mogu da pomognu u istrazi da se oni ili će se razbežati ili ćemo početi... Ali najšokantnije je bio, znaš i sam, da je jedan od uhapšenih u zatvoru Spuž ubijen snajperom u sred kruga zatvorskog. Ne možemo... Je to moguće? Pa vidi, ne možemo objasniti, međutim, očito da je čovjeka jako lako ubiti. Sedi onaj tamo, ovog u perionici, kuma Luke Brojevića. Ja sam tu često puta išao. To je jedna čistina, ono, znači jako lako dođeš, odeš. Mnogo je lagano izla ubiti. Mi kad smo neke operacije izvodili u stranstvu, evo poput ove Coca-Cola, pa čovječe sam se telio noćima i danima, kao će to izvesti, on dođe, ubije i ode. To je nešto što se događa unutar klanova. Malo je te kolateralne štete, kako bih mi rekli, neki sa strane, ali računam da u ovom potezu crnogorske policije da je možda došlo do malo više volje. Kad bi oni imali mnogo više volje, jer ti znaš či sam bio u Crnoj Gori, imali nešto što se ne zna u Crnoj Gori. Ko je ovaj, ko je onaj, ko je onaj. Dakle, oni sve znaju. Imali smo dramatičnu situaciju u sred Podgorice, u predveče je izbora, došao je do obračuna i da je čovjek ubijen i predsjednik Milo Đukanović je dramatično se obratio građanima da to Crna Gora više neće dozvoliti. Ja ću ispričati jedan događaj koji je ukratko samo 10-15 dana pre ubijstva. Kod mene je došao pokojni Duško Jovanović, glavni odgovorni u Rigi, vlasnik lista Dan. Kad je ušao na njemu, ništa nije bilo ispod 1000 evra. Od cipela do jakne neke. Duško divan čovjek bio. Duško je odmah rekao, Božo, mene neko prati i prisluškuje, ubiće me Bogtema. Šlo mi se, tako mi je rekao, imam svedoke, tu su bili moji agenti, to je detektivsku agenciju. Duško, šta je, ko te, ne znam, Božo, ti znaš ko. I odmah je rekao, ti znaš ko mene prati. I posle toga je zamolio da pošaljemo nekoga u redakciju Dan i u njegovu kuću,
da istražimo da li ga neko prisluškuje. Ja sam imao neku opremu, poslao sam dve detektivke da to rade. Ali sam znao da ćemo, da nećemo ništa naći, jer verovatno je on nekome pričao da će... Šta se uradio? U njegovom stanu, u nekoj od ladica, smo ubacio moj prisluškivač. I kad je Duško ubijen, policija saopštava da imalo je sumnju o otkrivenim prisluškivačima, ni u stanu, ni u redakciji nije pronađen ni jedan prisluškivač. Gde je moj prisluškivač? A tvoje bi... Pitam, gde je moj? Pitao sam ministra, ja njihovo... Jel se saznalo ikad? Nikad. Moj prisluškivač ne. Još nije otkriven. Pred kraj razgovora moram da vam pomenem, mi uglavnom kad neki gost ispriče za nekog narednog nešto, mi to otkrijemo. Juče je gostovao gospodin Nenad Šipka iz Centra za forenzička istraživanja iz Novog Sada, koji je snimio spot koji je posvećen ubijenoj Jeleni Marjanović Krsmanović i između ostalog je pomenuo vas kao nekog ko, između ostalog, evo, gospodin Marić je možda bolje da citira, ali da se predstavljate za nekoga ko baš i niste, da je on proveravao gde ste radili, šta ste radili i da to se malo kosi sa onim što vi pričate. I kaže, kako si ti istragu radi ubistava, kakve ti imaš veze s ubistvima? Ja sam rekao, Šipka, bolje da ne znaš ko je bio. Znaš, hvala vam što ste mi rekli, vrlo je nekulturno tog čoveka što priča o meni, a nisam ja tu, tako da ja neću ni jednu ružnu reč da kažem, jer on nije tu. Ja inače bih mu ja rekao svašta tu da je ovo. Pa biće prilike, znate to kako ide kod nas? On ne može sa mnom, on ne može sa mnom nikada u emisiji da bude, jer on nije na taj nivo. Ja bih volio da budem kapetan od Belu Lađu. Znate, a nisam. Ja sam ostao policajac ili sam bio pripadnik službe. On je pevač, estradom se čovjek bavi, neka nastavi da komponuje. Žali Bože tolke papire koje je pisao, država ga ignorisala ili videla da je to sve. Međutim, ono što je interesantno... Šta je tebi ovako kao iskusnom policajcu sumnjivo? Ti sumnjaš da je Šipka čovjek koji je imao neku vezu sa Jelenom Marjanović, da je on ju poznavao. Kako mislite, da su se poznavali pre toga? Ne, pre toga i otkud on u toj priči? Da on je tu da nešto sakrije. Jedina... Evo, ispalo je da je kompozitor bio te pesme, bio na nasipu u trenutku kad je... Tako je. Jelena Marjanović ubijena. Stotine ljudi je bilo doveče na nasipu. Jedina veza između uvezano za ubistvo Marjanovića u kome smo mi ovde drveli 100 godina jeste da je pokojna Jelena Marjanović i taj Šipka kako se zove, da su oni pripadnici estrade. To je jedina veza između njih. Sve drugo jeste sada priča koja postoji. Znači, on svira tamo ovo, ona je žena pevala, bila je mnogo bolja na estradi nego ona, jer je imala i muža koje je podržavao i tako dalje. Tokom istrage koja je fantastično vođena od strane policije, on se pojavljuje kao direktor nekog centra. Ne znam kakav centar. Čekaj, on se pojavljuje da... On je, kaže, forenzik. Da, naravno, svo vreme, ne bi se ja ljutio, Marić, ali država je mnogo, Srbija je mnogo ozbiljna država, da neki Šipka, za koga nemaš pojma ko i šta je, ja kad sam mu rekao u jednoj emisiji kod vaš, ali profesor Stanković je to pogledao, kaže, ja ne bolujem od autoriteta. Čuj, profesor Stanković je pogledao... Najveći naš pa to. Ja ne bolujem od autoriteta, onda on maše s nekim drugim. Dakle, njegovo pojavljivanje u ovom slučaju je bilo da se ometa istraga, da se usmeri u potpuno drugom nekom pravcu. Nije ubijena nasipu, nego ubijena negdje. Ali ne kaže gde, u kadi, kuća, kombi, sećate se, ubijena u tepihe i tako dalje. Čitav niz gluposti koje čovjek iznosio. Ja bi to sve pročutao da nije počeo da napada javno tužilaštvo, ovu državu, on napada sistem, on narušava jedan sistem i dovodi kod građana sumnju da ne veruju pravosudnim organima. Da ne veruju državu, izvinite gospodine, vi to ne smete da bavite. Onda se pojavi taj hor advokata s njim koji isto vjerojatno neka gudala sviraju, ali nije bitno, jednostavno, naprosto imam utisak, a moj utisak nosni, kad mirišem to, ne da sam vodio ja istrage ubistvima, nego samo takve istrage ubistvima. I ovdje smo imali neke emisije o nekom ubistvu, ako se sećate, i tako da je. Govori mi, neobično je da se neko toliko umeša u sve to. Da li tu ima samo to ometanje istrage ili nešto? Ja sam predložio u jednom listu dnevnom da bi voljelo da ga policija sasluša i javni tužilac. Ja da sam na mjestu načelnika policije, ja bih ga pozvao na razgovor i rekao, ajde vidimo zašto se ti toliko to interesuješ, taj slučaj, jer sve papire koje si napisao,
Ja ne znam šta ćemo sa tvojim analizama. Da li je udahnula, da li su je... Policija nije dobro stavila. Molim, beogradska policija. Mi imamo najbolje forenzičare. Ja sam nedavno bio u institutu za sudsku medicinu. Mislim da je profesor Ostojić radio obdukciju. Ponudili sam da se vidim s njim i nisam imao vremena. Žao mi je. Znaš kakvi su tamo eksperti? Kaže, nisu od oni dobro uradili. Ej bre, čekajte bre, nemojte ovoj zemlji. Pa ne može svako da pljuje po ovoj zemlji. Eto, to je moj zadatak. I ne može. A on neka nastavi da peva i kaže mi, ja bi bio kapetan od Belađu, nisam, a on bi da bude i muzičar i forenzičar. Ne možeš to da budeš i tačka. Mislim da evo, nisam ja se ga uredio. Nadam da ćete gostovati u jednoj emisiji. On ne može sa mnom u emisiji, jer on nije moj nivo. Mariću, izvinjavam se. Ali eto, on mnogo ja. Se izvinjamo. Dobro. Irini, posebno, ona je dama. Pa posebno jedna... Irini. Da, njoj posebno je jedna dama. I... Mora svaku Irini da se izvinjava. Prvi put sam sada video tvoju čerku, svaka čast, jedna divna, lepa devojka koja će spaviti u nekom spotu. Ili tako a, neće u spotu, ali tom drugom prilikom. Htjela sam vas pitam za kraj, s obzirom na to šta ste sve radili u životu, koliko puta ste sami bili u opasnosti, kako ste ostali tako vedrog duha? Pa zato što sam ja moj posao shvatio kao nešto što je sasvim normalno. I Marić zna, mi se znamo, oni su mene zvali u dugu, on i Vanja Bulić, aj Bože da daš intervju kad nije padalo nikom na pamet da o tome govori. Mi smo ovo, mi smo ono, drž, ne daj, to bilo ludica kod njih, zato što su oni svi bili ludi tamo. Pa to puštalo, sve su objavljivali, što god možeš. Pa oni su prvi objavili intervju sa Mladinom, ko sad seća, tako već, Mladinu, a koji je Udba jurila da sarani. Da bi posle toga Mladina došla kod mene da moli da pomognem da kompromitujemo Janu za Janšu. Znači, ja sam svoj posao shvatio elegantno i veselo. Znači, ako sam bacao bombe, nisam želeo nikog da ubijem. Ja sam samo želeo da zaštitim zemlju. Nedavno smo bili u nekoj emisiji tu u Novom Sadu. Bila je jedna gledateljka koja kaže, meni se sviđa što vi ovako veselo govorite o patriotskim stvarima. A svi su hteli napadnu Vučića. Ja sam rekao, alo ljudi, ne možete vi više da napadate. Ne može da se pljuje ko što je ovaj radi, muzičar ovaj, estrada. Napada državu. Ne možeš ti da napada svako po ovoj državi, ne može da pljuje. I meni se sviđa kako vi to vodite emisije, jer u nijednom momentu ne osjetim da je država ukrožena od vas. To je meni zadovoljstvo. Najzad da idemo ovako, kaže Vučić, hajmo bre malo sa optimizmom. Evo, zato sam ja vesel u ovom poslu i ja jedini koji se radujem tom poslu. Bilo mi je lepo. Znate, bilo jako lepo, veselo.